Nije, zahvaljujem predsednice Skupštine. Nije posvećen pojedincu, nego pojedincima. Dakle, ono što je veoma važno jeste da kažemo da se porez u Srbiji plaća, ali plaćaju ga građani Srbije. A ovim upravo zakonom, kada je u pitanju zakup zemljišta na 99 godina, po izmenama i dopunama koje je napravila Srpska napredna stranka 2013. godine, omogućeno je tajkunima koji imaju zemljište u zakup na 99 godina da ne plaćaju porez na imovinu. To je istina, gospodine Babiću. Dakle, građanima Srbije su veći porezi na imovinu, a oni su oslobođeni poreza na imovinu. Beograd na vodi u zakup ima ili može po lex specialisu, član 17, da ima zemljište u zakupu i opet neće plaćati porez na imovinu i porez na zemljište. A s druge strane, građanima je taj porez veći iz godine u godinu. Umesto da pričamo o tome šta je njima u interesu i da li možemo da rešimo problem poreza na imovinu, vi danas ovde predlažete onima koji su najbogatiji u Srbiji da onda ukoliko zakupe zemljište na 99 godina, eto, oslobođeni su i poreza na imovinu. E, to nije pravedno i to nije fair. I možete da pričate šta god hoćete, možete da izmišljate kao što jeste i o meni lično i mojoj porodici ceo dan šta god želite. Istina jeste da je zakon pisan zbog nekolicine i mislim da građani to vrlo dobro znaju. Ukoliko vam je zaista stalo do Srbije, onda nemojte izglasati ovaj zakon. Evo, mi ćemo vas podržati u tome i zajedno s vama ćemo glasati protiv. Ali ovo što pokušavate da uradite i da skrenete sa teme i da pažnju građana prebacite na neku potpuno desetu stvar, mislim da u tome danas jeste pokušali, ali to danas sigurno niste uspeli. Zahvaljujem.